Nedelja. Jel opet bilo, izvini, devojčice, devojčice. Ma još gore, ovo je zviždao, ko da sam ker. Uvek možeš da pereš suda. Krajine, reci, živa bila otkud ovde kraj. Dovrši stihove. Kad sam krenuo Amidži... Starim drumom ka Iliđi. I sa lađom tudom, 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 mađara, tudom, tudom, mađarica mlada. Ujko, nisam ja baš opatica. Al si opasnica. Igrano muzički serijal Starogradski biseri. Nedeljom u 12.30 na RTV-u 1.